gospodinu Liliću, još jedna Božićna škola. Vi nekako da kažemo, po tradiciji imate veliki broj članova kada je Božićna škola u pitanju, ali i inače. Recite mi koji je broj ove godine upisao folklor Kulturno-umetničkog društva Dukat i eto šta radite sa njima? Ove godine imamo 30 polaznika na Božićnoj školi i veliko je zadovoljstvo, veliki broj mladih igrača, ali i nekoliko naših starijih igrača koji, pored ostalih sportova koje mogu da odaberu, skijanje, klizanje, ipak su došli i da pokažu privrženost društvu. Ovde su da pomognu ovim mlađima koji su tek krenuli na Božićnu školu da se što pre uklope u program. Koliko otprilike, negde iskustveno vas sada pitam, posle svake Božićne škole ostane dece da trenira stalno kod vas? Minimum 10 deteta produži da nastavi da igra folklor. Ja mislim da možda i neka druga deca nastave, verovatno da se bave i drugim sportovima, zato što imaju dovoljno vremena u toku dana, u toku raspusta da odaberu više sportova, a zatim sebe pronađu negde. Kod nas, posle svake Božićne škole, ostane 10 deteta na folkloru. Da li je dovoljno ovih 10-ak dana koliko traje Božićna škola da negde deca negde privole i tu našu tradiciju, kulturu, običaje, ova narodna kola pre svega? Dovoljno je. Uglavnom roditelji prate afinitet svoje dece, znaju da ta deca vole narodnu tradiciju, naše igre i zbog toga ih i dovedu kod nas na Božićnu školu. Tako da ta deca uglavnom ostanu posle toga i brzo se uklapaju. Rekao sam vam da naši stariji članovi, osim naših asistenata koji rade sa ovom decom, naši stariji članovi se priključe Božićnoj školi, pomognemo im da se što pre uklope, da ako nastave da treniraju folklor, da se što pre uklope u rad ostalih sekcija. Tako da ja mislim da je dovoljno dve nedelje da vide gde su, da li mogu da se bave oni ili ne. I još jedna stvar koju sam čula malo čas u razgovoru vas sa vašim članovima, to je da vi na kraju Božićne škole organizujete, da kažemo, jednu posetu roditelja, gde oni mogu da dođu i vi njima praktično održite jedan mini koncert, da oni vide šta su deca naučila. Tako je, svake godine, poslednjeg dana, osim diplomica koje podelimo za uspešno savladan program Božićne škole sportova, taj poslednji čas bude javni čas, dozvolimo roditeljima da pogledaju probu od početka do kraja, da vide šta smo uradili u toku Božićne škole. Mnogo vam hvala i puno uspeha i daljem radu.